sređeš. Postoje oni leptirići za znojenje, koji se lepe na košulje, to je jedan, to je jedna stvar. A inače sam od onih gadget frikova koji ide tako po njihovim radnjama i gledate neke potpune gluposti za kućnu hemiju, dezodorans, ono, za mašinu za sudove, kako se, gluposti, kažem ti, neke potpuno, ne beauty, ništa, nego vrlo te neke hemijske stvari.